Nešto ovako. E, ima dalje kameru. Zaista. Zaista, zaista. Idi, šta ćeš za Valentino? Švakać. Ti šeš kupi za Valentino? Kitu. Kitu, da, na bateri. Što ti kupi za Valentino? Pivo. Možete to ponoviti? Ponovite to, molim. Pivo. Pivo. Pivo Tomislav. Možeš neka bude... Dobro, šta kažete ljudi da mi idemo popiti to pivo? Kad bude mala... Gasi ovo tu equipment i fuck off, više s tim. Aha, ovo moram gledati, ovo je... Ovo gledati je 16. Meridi. Meridi 6. Moje mi 6. Spremaj se, Petar.